I ćao svima, evo nas opet u Serbian Gameplays. Danas igramo jednu veoma neobičnu mapu u Minecraftu. Znači ovo je Cube Survival mapa, odnosno Cube preživljavanje. I sve se svodi na to da ste vi ovdje zarobljeni u ovim kao džinovskim staklenim kockama. Ima ih dosta i da su povezani ovim putevima. I sad vi treba tu da istražujete, da preživljavate normalno. Samo eto što je malo drugačije zbog ovih kocki. Hajde mi da počnemo. Ovdje kaže ovako, molimo pročitajte knjigu, dobro to ćemo pročitati kasnije. Dobrodošli u Cube preživljavanje. Tvoja misija je da istražiš sve biome i skupljaš dobra. Mora da pronađeš 14 komada, odnosno 14 blokova obsidijana koji će te voditi do konačne misije. Portal mora biti izgrađen u portal ostrvu koji je ispred tebe. Znači, aha, to mora da je ovo tu, ajde vidimo. Da, portal mora biti sagrađen ovdje, znači to je tu. Ljudi, tu treba sagraditi portal. Hajde mi da krenemo. Vi ste ovdje dobili, ja mislim u čestu, da neke stvari ono kad počinjete. Sekire, tako to, i vunu. I ja bih sad odmah ovdje da krenem sa igrom. I ja mislim da za početak treba da stavimo težinu na lako. Imaće dosta knipera i tako tih, ali zatvoreni smo. Ja bih sad počeo sa drvetom. Znači ovdje smo dobili neko drvo početno. Znači kad krećemo dobili smo šećernu trsku i tu imamo vodu. I ja ću odmah da počnem da gradim kuću. Znači skrovište ako nam uđu neki skeletoni creeperi. Njih vjerovatno ima dole. Tako da ćemo mi to da zatvorimo ovako. Sad. Treba nam drvo. Znači napravit ćemo dosta drveta. I ovo ćemo da skinemo ovako da bi imali mjesta za kuću. Treba će nam jedan radni sto, znači za početak radni sto, da bi napravili lopatu ili jašo. Tako, i sad treba da skidamo ovo odavde. I tu ćemo da pravimo kuću. Znači ovo će nam biti mjesto za kuću. Sad nabavili smo to drvo. Za početak pravit ćemo kuću od drveta. Dok ne pronađemo napravit ćemo kuću od drveta dok ne pronađemo neke jače malo materijale kao što je kamen i to. A za kamen je veliki posao da se non stop kopa, tako da ćemo mi kasnije napraviti, ako budemo imali lavu, mašinu koja sama pravi kamen. Veoma je prosto za pravljenje. I ovdje će nam trebati otvor za vrata. Beži tamo. Ajde uzmemo još malo drveta da napravimo vrata. Evo ga. Sad znači treba nam drvo. Imamo drvo. Pokupili smo. I ovaj radni sto ćemo da premestimo u kuću. Tako, evo ga, gdje nam je radni sto, evo ga ovdje.
njega za početak stavljamo ovdje ovako. I sad treba da napravimo vrata. Ja mislim da vrata idu ovako. Jeste, imamo 3 vrata, bit će dosta. U stvari s druge strane. Stavit ćemo ih tu. I ove znake ćemo skloniti. Više nam ne trebaju. Tako. Znači napravili smo vrata. Sad. Ajde da napravimo jedan krevet. Pošto ja mislim da imamo vunu. I da ona služi za to. Jeste. I njega stavit ćemo ovako. Ovdje. Sad možemo da spavamo pošto je mrak. Super. Znači to je prvi deo naše kuće. I sad ovdje imamo još drva, ali je drugi materijal, odnosno druga vrsta drveta, pa neće izgledati isto. Ali nije bitno, pošto ćemo mi kuću kasnije da pravimo od kamena. Također treba će nam i mač, jer idemo sad u rudnik. Ali nema više drveta, ljudi. Nema više drveta, tako da ajmo. Gdje beše ono rudnik? Aha, evo ga ovdje. Znači, naći ćemo... Naći ćemo malo kamena. Samo mi. Znači, treba nam malo kamena za početak. Imamo dovoljno kamena za mač. Gdje je kuća? Evo je. Imamo 2 stika, treba će nam 1 i mač. Evo ga mač, to je super. Ovo nam neće trebati. I hajde napravimo i jedan drveni kramp. To će nam dobro doći. Kameni kramp. Jer on će biti mnogo jači od običnog i lakše ćemo raditi. Također ovaj chest treba da premestimo u kuću. Evo ovako. I vunu ćemo da odložimo, ona će nam biti preko potrebna. Tako. Sad mi idemo u rudnik. Ovdje imamo ugalj, što je dobro. Odmah čim smo ušli našli smo ugalj. I tu ima dosta svinja, znači oni su nam super za hranu. Idem sad gore da napravim nešto kad smo već to uradili. Imamo kamen, ajde da napravimo šporet. Šporet nam treba jedan tu, dobro je. I hajde da napravimo još jedan kameni kramp, treba će nam. Sad ovdje imamo malo svinja. Treba će nam svinje za hranu. Evo ih. Beži. Super. I našli smo to nešto uglja. Hajde sačekamo da se ispeče ovaj biftek. On je mnogo hranljiviji kad je ispečen. Znači više ovih butki dobijamo. Evo već smo ogladneli, a malo smo nešto radili. Hajde da pojedemo ovaj jedan, ja mislim da će nas zasititi. Da, hoće. Kažem ja, mnogo je kaloričniji od običnog. I ostaće nam uglja, što je super, ljudi. To je ekstra. Kad nam ostane uglja, to je dobro, jer možemo i druge stvari kasnije da... Neka ga ugalj tu. Sad. Hajdemo ponovo unutra. Kaže gore da je ovaj prvi deo osvetljen.
Znači prvi deo nam je osvetljen ovog rudnika, tako da ne moramo da nabavljamo baklje odmah. Trošimo ugalj. I to mi se mnogo sviđa. Što su nam ovaj prvi deo osvetlili i olakšali posao. Ljudi, odmah smo našli metal. Imamo imamo dve rude metala. Valjao bi nam još jedan da napravimo metalni kramp. Ali bit će toga. Evo ga. To, ljudi. Super. Našli smo dosta ovog metala. Odmah na početku. Znači to je mnogo dobra stvar. I idemo sad mi u kuću ovdje da stavimo taj metal da se peče. I dok se on peče, to jest pretvara u metalne poluge, mi ćemo ići ovdje. Evo ga još. I još metala. Znači odmah na startu smo našli metal. Ljudi, odlično nam ide. I opet smo našli 3 rude metala. Gdje je bre izlaz odavde? Evo ga ovdje. Samo da vidim. Da, muzika je smanjena. Da, imamo 4 ova. I hajde ovo da izgorimo. Sad nam je mnogo dobro, jer imamo metalni kramp. Znači kamen će da leti sa metalnim krampom, jer metalni kramp mnogo brže sve ove tvrde materijale, kao što je kamen. Evo ljudi, vidite kako to brzo ide sa metalnim krampom. I sad imamo sasvim dosta kamena i možemo mi sad ovo da srušimo i da počnemo da menjamo sa kamenom. Ljudi, uskoro ću prekinuti ovu epizodu, zato što je malo poduža. Uradili smo neke osnovne stvari, našli malo ruda metala, napravili koji kramp, našli dosta baš kamena. I to je bilo to za ovu epizodu. Ljudi, hvala vam što ste gledali, vidimo se uskoro. Ćao!